Oni koji bicikl redovno voze od Subotice do Palića i nazad dobro znaju koja je deonica staze u najlošijem stanju. Zna to i Berec Pal, koji kaže da je na potezu oko prve kasarne veoma nebezbedno za vožnju, naročito tokom zime. Zbog toga, dodaje, pozdravlja radove i nestrpljivo iščekuje novu stazu. Ove staze bi trebalo do kasarne. Onamo su dobre, a ovdje od kasarne ovamo, tu je gadno stvarno. Ima od drveta, žile, sve je rđavo, sve pokvareno. Upravo je zato javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje odlučilo da se sa rekonstrukcijom biciklističkih staza počne od deonice na Segedinskom putu, i to u dužini od 1 km. Nov sloj asfalt betona i novi ivičnjaci trebalo bi da budu završeni u narednih 15 dana. Taj deo biciklističke staze bio definitivno u najlošijem stanju. To je deo između ulica Partizanskih baza i Pribojske, praktično od Trgoprometa do Rodića. U tom delu smo imali najveći broj prigovora građana i komunalnih službi, zatim rekreativaca i tako dalje, zato se pribjeglo tom rešenju. Osim biciklističke staze, ovih dana počela i sanacija ulice 27. marta u dužini od 500 metara, kao i ulice Biskupa Lajče Budanovića u dužini od 400 metara, a sve radove izvodi kompanija Vojput. U ulici 27. marta predviđeno je nanošenje novog sloja asfalt betona, otprilike oko 4 cm debljine, i pre toga se vrši izdizanje šaftova, znači na tu novu niveletu, i pošto nisu urađeni slivnici ovde, još će se par slivnika uraditi da bi odvodnja bila bolja. Radove finansira grad, koji je za rekonstrukciju dve ulica izdvojio ukupno 4 miliona dinara, dok će deonica biciklističke staze stajati 5 miliona.